sa zadovoljstvom sam vas pozvala. Vaši kolege koji sa vama rade svakodnevno i sarađuju, mnogo su vas pohvalili kada je u pitanju jedna velika priča vezana za Vranje. I doslovce su mi rekli, dakle, onako kako vas oni zovu, Mice ne može da živi dok taj posao ne završi. Upravo su mi tako rekli, a taj posao se odnosi na hiruški blok Vranjske bolnice i čini se, a ne čini se samo, nego istina, da ste vi čovek koji je prvi započeo tu priču. Kako je to bilo? Pa to je bilo one davne 2006. godine. U stvari ta priča je započeta i pre 2006. godine, odnosno 2000. godine, i mnogo je ljudi i ličnosti bilo, i mnogo je kolega bilo uključeno u tu priču. Mislim, bio sam i ja kao jedan od aktera te priče, moja malenkost kada je bila generalni direktor zdravstvenog centra. Ali je činjenica, svojevremeno je bio uključen u tu priču i dr. Čedomir Stanimirović i dr. Bukašin Antić i sijaset drugih ljudi posle mene, dr. Uroš Štrajković, Vladimir Stamenković i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Ali je činjenica, dakle, da se realno počelo prvo sa tom projektom, tehničkom dokumentacijom koja je izrađena od strane Španaca te 2005. godine, a 2006. godine jednostavno je počela izgradnja tog hiruškog bloka i on je stavljen pod krov. Kada to kažete, moram da vas prekinem, kada to obično prosječan gledalac ne zna sa čime se sve susrećete i koliko je teško doći do papira za zemljište, do papira projektno-tehničke dokumentacije. Je li bilo tu velikih problema? Kako da nije bilo velikih problema, mi smo imali dobru logistiku i lokalne samouprave. Dakle, uvijek je lokalna samouprava bila vrlo, vrlo korektna što se tiče takvih sadržaja, i kada su takvi sadržaji bili u pitanju i ti sadržaji kao takvi koji su trebali da budu ovde zastupljeni u ovaj gradu Vranju, pa i dan danas, i te lokalna samouprava, mislim da čini sve, i ono moguće i ono nemoguće, da taj hiruški blok bude završen, da imamo dovršetak završnih radova na tom hiruškom bloku. I mogu da kažem da dr. Slobodan Milenković, naš gradonačelnik, koji je, dakle, doktor i specijalist ortoped, i tekako je koji tekako dobro znaš zašto nam je to po sve potrebno, i tekako dobro, vrlo dobro zna, zato što je on iz hiruške branše, on je mlad čovek, je dobar ortoped i zna šta znači imati dobru operacijnu salu, zna šta znači imati centralni gas, on dobro zna šta znači imati centralni kiseonik, on to dobro znači imati jedinicu intenzivne nege i tako dalje, i tako dalje. I čovek stvarno ad maksimum ulaže svoje napere da jednostavno do realizacije završetka tog projekta i bude. Apropo te činjenice, ja ću odmah da vam kažem i tu činjenicu, da skoro, pre nekih možda par nedelja, blagodareći, dakle, lobiranju i zalaganju gradonačelnika dr. Slobodana Milenkovića, mi smo, dakle, dobili 50.000 eura od Europrogresa za projekt o tehničku dokumentaciju, ne za ovaj hiruški blok, nego za onaj ostatak zgrada koji su toplim hodnicima povezani sa hiruškim blokom, jer to je zamišljeno da bude jedna zgrada, jedna bolnica pod jednim krovom. Dakle, tu logistiku za restrukturiranje ostatka resta bolnice, znači bi imala ortopedija, urologija, očno, ginekologija, kardiologija, odnosno interno odeljenje, neurologija, pedijatrija, dakle sve ono što je sa toplim hodnicima povezano. Sve zgrade koje su fizički povezane sa novim hiruškim blokom, je li tako? 50.000 eura košta projektno-tehnička dokumentacija. Znate, da naprave projekat kako bi ta rekonstrukcija izgledala. Ja kad sam pitao ljude iz Europrogresa, to negde otprilike treba da bude krajem godine, završena ta projektno-tehnička dokumentacija, ili krajem januara. A onda bi mi sa tom projektom, tehničkom dokumentacijom, dakle bez nje ništa nema, lobirali, participirali, konkurisali u ministarstvu kod gospodina Milana Blagojevića, gde bi jednostavno participirali sa 2-3 miliona eura da se taj ostatak bolnice završi. Dakle, govorim za ostatak bolnice. Naravno, gospođa Suzana, tu ne samo bez gradonačelnika, bez logistike i pomoći gospodina Slaviše Bulatovića, narodnog poslanika, koji jednostavno celu priču, gradsku priču Srpske napredne stranke i tu politiku vodi,
Dakle, bez te priče nema ništa. Nema, mislim da bez ovo podrške. Jasno i glasno kažemo ljudima. A bez Slaviše Bulatovića, koji izvanredno vodi tu priču gradskog odbora po svim sadržajima, ne kad je u pitanju zdravstvo, ne kad su u pitanju i strane investicije i strana ulaganja, kad je u pitanju ekonomije, kad je u pitanju poljoprivreda, dakle, prosveta, svi segmenti društva, dakle, bez njegove logistike, pobogu, on je, evo, i danas u Skupštini, on ima zasedanje nekog skupštinskog odbora i tela i on je i dan danas, evo, jula mesec u Skupštini, jednostavno to mu je posao. Jednostavno čovjek želi da nešto dobro uradimo. Naravno, i uvek je tu neizostavni državni sekretar Dragan Stevanović Boske, bez koji je mnogo novca, mnogo toga done u Vranju, tako da kad vidite jedan dobar tim, kad imate jednog dobrog načelnika, ovog gradonačelnika, kad imate jednog dobrog državnog sekretara koji je iskusan političar, iskusan državni sekretar koji vodi jedan vrlo važan segment u društvu, resor, a to je privreda, kad imate jednog dobrog iskusnog poslanika i političara koji ume sve to, to je ona priča od ranije kad smo imali ljude sa juga je, ujedno, Srbije onda u republičkim takve institucijama, onda imate i nešto dobijete, da, onda ćete kada imati i takve prijatne sadržaje. Ja sada neću o tim prijatnim sadržajima da govorim, vrlo brzo imat ćemo i obelodanit ćemo. Eto, ja sam čula da 17. Da. Jula već imamo neku priču vezanu za hiruški blok, a vi sad to nećete da mi kažete. Pa, znate što, ne želimo unapred da pričam, pa ne samo za hiruški blok, znate. 17. jula možda čujem mnogo da već neke kreće nešto. Bolje i veće sadržaje, ali čućete, vi ste mediji, jednostavno izvanredan koji sve to prati, ispratit ćete vi mnoge sadržaje Srpske napredne stranke, ali hoću da vam kažem, to je jedan tim koji dobro radi i koji dobija i koji donosi rezultate. To je nešto što želim da kažem građanima, to je nešto što želim da se obratim kao javna ličnost, kao gradski većnik, jer sam ja sastavni deo tog tima, ove gradske vlade. Jednostavno mogu da vam kažem da gradska vlada dobro radi i pored onoga što smo one finansijske dubioze zatekli, dakle, nećemo o tome da pričamo, ali bit će tih dobrih sadržaja, jer se dobro timski radi, i ako se timski radi, onda će biti rezultata. Da se vratimo, sam htio da kažem sada, na hiruški blok. Hiruški blok jednostavno bio je tender. Dobro. I tender je raspisalo Ministarstvo financija, naravno pod okriljem Europrogresa. I tu je odobrano 2,8 miliona eura za izgradnju hiruškog bloka. U toj celoj priči u obavezi da participira i participiraće Ministarstvo zdravlja sa 1 milion eura za opremu i 500.000 eura za građevinske radove. Znači to vam je cirka nekih 4,3 miliona. Tender je završen, raspisan, završen, izvođač radova je izabran, to je Kredo iz ove Vranjske banje. Dakle, ta tenderska procedura je prošla, jedino nam sada ostaje jedan mali segment što se tiče onih bezbedonosnih uslova na radu. Taj elaborat, taj jedan program treba da se uradi i da stavi i vrlo ćemo brzo i to da uradimo. Moraće lokalna samouprava i to da pomogne, jer zdravstveni centar je u jednoj ogromnoj finansijskoj dubiozi. Mislim da nijedan zdravstveni centar u Srbiji se nalazi u takvom jednom finansijskom haosu. Evo, čitam u novinama, pre neki dan nisam uspio da se čujem sa direktorom zdravstvenog centra, da 750 radnika, maltene 60% njih tuže i tako da su ogromni dugovi i unutarnji 240 miliona i oni spoljašnji 700 miliona. Dakle, o direktoru zdravstvenog centra i u tom menadžmentu mogu da kažem sve najbolje. To je čovjek koji jednog dinara nenamenskog dinara nije potrošio. Čovjek radi posao par excellence, ali jednostavno ovo ga je zateklo, što ga je zateklo, pomoći ćemo i njemu. Ja sam uveren da i ovaj tim da ćemo jednu dobru logistiku i izvući ćemo taj centar iz krize. I pored, pazite sada, Suzana, svih tih nedaća koje taj čovjek ima tamo u centru, znate, i unutarnje dugove, i spoljne dugove, mi jednostavno hoćemo da napravimo jednu kapitalnu i dobru priču. Po meni, ovo je jedan od retko dominantnih kapitalnih i bitnih objekata koje će grad Vranje da ima i region, ne samo grad Vranje, jer to je priča regionalna za opštinski region. E, kada smo tu kod toga, to je ono što najviše boli naše gledalce. Da. Dakle, mi možemo da pričamo i o dinar koliko ko da. Šta daje, ali da. Naš gledalac želi da ima dostupnu zdravstvenu zaštitu tu u svom okruženju. Da. Kada mi to kažete sada regionalni centar, da li to znači da kada
nadam se i već iduće godine imamo završen hiruški. Pa trebalo bi za 12 meseci od uključenja radova. Kada budemo to imali, šta će to značiti za mene kao građanina koji će imati potrebu da ima nekakvu hirušku intervenciju ili nešto? Sada se žale ljudi da putuju, da idu u Niš, da idu u Beograd. Zavod se sa druge strane žali da su to veliki troškovi. Naravno. Između ostalog, dug zdravstvenog centra je upravo i veliki zbog tih nekih nerešenih odnosa sa Zavodom za zdravstvenu zaštitu, za socijalno osiguranje. Da li će i kako i moći naši građani da završe posao ovde u Vranju, za šta sve, ili ćemo se onda naći u situaciji da nam je pa potreban medicinski kadar? Da, lepo ste pitanje postavili. Vidite, ova bolnica u Vranju je bolnica sekundarnog tipa. Postoje, dakle, bolnice tercijarnog tipa, to su dakle, klinike, ustanove i tako da. I to je vrh onog gledanog brega, dakle, to u zdravstvu. Vidite, kad vi ljudima pružite uslove, na hiruškom odeljenju imate izuzetno jako stručan i dobar kadar. Su manje više su specijalisti, magistri, doktori, nauke i tako dalje. To je u redu. Dakle, to je činjenica. Dakle, vi imate jedne kvalitete i dobre ljude, ali ti ljudi nemaju adekvatne uslove. Dakle, oni rade u jednim nenormalnim uslovima. Znači, to su prosto nenormalni uslovi. Ne loši uslovi. Su nenormalni uslovi. Kad to kažete, šta mislite, šta nemaju ti ljudi? Ono osnovno. Oni osnovno nemaju. Oni elementarno, ono što nemaju salu operacionu. Ta sala ne liči na operacionu salu. To je više prevaziđena priča. Nemaju intenzivnu negu. Tamo piše na vratima intenzivna nega. To nema ni od intenzivne nege. Pre 30 godina. Tamo imate boce, one sa kiselnikom i sa ne znam čime, one atomske bombe vam tu sede pored kreveta, pored tih pacijenata, umjesto da imate one utičnice za centralni gaz, za centralni kiselnik, u zid kao što uzimate struju. Znači, apsolutno zastarela i opremi se. Nemate lift, nemate ništa, ne možete politraumatizovanog pacijenta ili teško obolelog pacijenta da poptete od prizemlja gore do operacione sale. Pa mi smo 2006-2007. Godine dobili operacione lampe koje nismo mogli da apliciramo gore. Plafon je pao. Je taj plafon nikakav. Pa nismo mogli ni sa dodatno izgrađenim stubovima, ljudi su dolazili iz Beograda, da jednostavno te stubove izgrade i da apliciramo te lampe. I to tako sedi u podrumu, zato što prosto je zgrada neadekvatna i tačka, propusta taj krov i tako dalje. To će da bude jedan humanizam i renesansa za vranjsko zdravstvo, za pčinski region, kada ćemo napraviti sa 5-6 hiljada kvadrata, takav jedan tip. Šta to znači za vas? Imaćete jednostavno vrata gde će pacijent da uđe i onda tamo zadnja vrata gde će onda izađe i tu će njemu da bude dostupno sve. Od dijagnostike, od rengen dijagnostike, od laboratorijske, biohemijske, gastroskopije, kolonoskopije. Bez šetanja od jedne do druge zgrade. Bez šetanja, dakle, to će da bude ta jedna zgrada, jedan krov, jedna bolnica. Tu će da budu konsultativne specijalističke službe. Dakle, sve će pacijent na jednom mestu, pod tim jednim krovom, dima. To je smisao te priče. I sa 6 liftova i tako dalje, imat ćete vi priču da odete do hiruškog odelenja, do te intenzivne nege koje će da koriste ne samo hiruški pacijenti, nego oni najteži, da, srčani bolesnici, oni neurološki bolesnici. Pazite, imate teško neurološkog pacijenta kome treba respirator, kome treba disanje, kome treba anestezijolog, znači treba mu intenzivna nega, vi to nemate. Mi to do sada nismo imali. Ili kardijakare, srčani bolesnik, infarkt, težak i tako dalje. Treba mu respirator, treba mu intubacija, džaba, ona elektrošok terapija kada vi nemate disajni put, sve to će jedna jedinica intenzivne nege, dakle jedan krevet, a bit će ih od 10 do 12 ili 14 tih jedinica intenzivne nege, sve to pacijenta ima, kao i svi normalni ljudi u Evropi. Znači, to je nešto što ne mogu da vam objasnim, to je nešto... Ali dobro, evo, pričamo o tome da približimo gledalci. Kada bi upoređivali pakao i raj, eto, to mi je otprilike tako. Otprilike tolika razlika. Ali to je nešto normalno što mi to tražimo i zahtijamo i jednostavno, ja smatram da naši ljudi, naši pacijenti, naši građani, svi smo mi potencijalni pacijenti, imamo pravo jednostavno na jednu takvu, to nije ne znam kakva ekstra. Sada tu još jedno pitanje želim da vam postavim. Rekli ste da imamo stručan tim. Ali ovo što ste rekli, mi moramo i kadrove da školujemo. I ta starosna struktura i na hirurgiji i uopšte u celoj bolnici je isto
dramatična, što bi se reklo, te ove završne strukture. Prema tome, dakle, morat ćemo da uložimo... Da li imamo trenutno nekog na specijalizaciji? Imamo samo jednog kolegu, doktora Tomu iz Vrenjske Banje, on je izuzetno dobar čovjek i dobar lekar i bit će to dobar hirurg, ali nama mnogo mladih ljudi treba. Znate šta, mi dalje imamo sad jednu priču gde vam jedan hirurg dežura. Da, kada su svi tu na, kako se zove, ne na godišnjem odmoru, onda je napravljena i priča da po dvoje dežuraju, ali to nije nešto što je u kontinuitetu 365 dana. Da. Znači, trebaju dvoje, troje da dežuraju, da je do samo kada naleti nešto hitno ili više hitnih slučajeva, vi da imate jednostavno tim koji će odmah tu da reaguje, ne da se mi zovemo i dolazimo od kuće i tako dalje. Prosto na prosto, grad to zahteva, ljudi to zahtevaju. Ode 100.000 ljudi, jednostavno u gradu, vam odmah zahteva tu pomoć i 280.000 ljudi celog tog čistog regiona. A recite mi samo i ovo, dakle, treba raditi na kadrove koje imamo su stručni, ali svakako malo treba još kadrova. Recite mi ovo, pa u trenutku hirurgi. Kada je napravljena zgrada, da. Mi smo tada, sećam se, snimali i dobili, hiruški blok je dobio i određenu opremu i sve to. Mi, laici, ne znamo o čemu se tu radi. Pa su se onda pojavili neke priče u medijima, tipa da je ta oprema sada već zastarela, da to ne može da se koristi i tako dalje. Koliko ima istine u tome i koliko bi još opreme bilo potrebno hiruškom bloku? Biće potrebno mnogo opreme, pa zato sam i malo pre rekao, da li sebe pratili, milion eura da, rekao da će sastavno dalje znači za opremu. Znate, svaka oprema ima i vek trajanja. Ono vreme kada je Simpo bio darodavac, ajde tako da kažem, to je bila jedna lepa priča, one 96. 97. godine, kada smo dobili kolonoskop i gastroskop i najmoderniji ultrazvuk i sve to. To je bilo nešto što je bilo izvanredno. Mi smo imali profesori iz Beograda koji su dolazili da edukuju naše ljude, hirurgi, interniste i sve to. Treba nam aparatura, treba nam medicinska oprema, bez toga, dakle, nema ništa. Nama treba i magnet, zašto bi strašni ljudi maltretirali ništa, od privatnika i sve to, a vi to jednostavno nemate. Ovi ljudi to zaslužuju da ima. Zbog toga što je Vranje, ja kažem uvek, ono to mora da ima, ne zato što Leskovac je blizu Niša, on je na 20 minuta tu, shvatate, a on sve to ima, a mi ništa nemamo, mi nemamo ni angiosalu, mi nemamo ni magnet, dakle, nemamo od svega toga ništa što mnoge bolnice, dakle, ovog tipa kao u Vranju imaju. Jednostavno, mi to moramo da imamo, ja se nadam da za vreme ovog našeg mandata napravit ćemo te prijatne sadržaje za ove naše ljude, jer Vranje je mnogo daleko od Niša i mnogo, mnogo daleko od Beograda. Sve je nama daleko, Suzana. Tako je. Zato ovaj narod sve to treba da ima kao drugi narodi potrebu, kao nasušnu mi to potrebu. Moramo da imamo. Drugo, vidite, ovo je tromeđa, ovo je autoput sada, kad se to pusti, ta granica, Grčka, Makedonija, Kosovo, Bugarska. Da bude završena i ova deonica koridora kroz Grdeličku klisuru, pa ko će zaobilaziti svi tiče. Znači što su nama jednom rekli kada su bili stručno mladar što tiče baš te ortopedije, mi kad smo im rekli da imamo tu neki 25 do 30 tih postelja, otprilike toliko že ljudi, pa vi se kao ajde šalite. Pa vama najmanje 100 postelja treba, jer vi ste na živi kucavici autoputa kada su im i saobraćajke. Dakle, mnogo toga treba. A da imate 100 postelja, vi treba da imate i dosta ortopeda, da imate 4-5 ortopeda, a Leskovac ima 15. Vi imate ne znam koliko tamo ginekologa. Sve to Leskovac ima puta 2. Isti broj stanovnika, ista priča, ali njima je Niš na nekih 10-ak do 15-ak minuta svakako. Kolima. Trebalo nama da bude obrnuta predaleko. Priča, je li tako? Znači, predaleko. Nekada vi nemate vremena, jednostavno imate i Viciju Martis priču jednu nedobru i ne smete da ga transportujete. Morate tu da mu kažete pomoć. Da mu kažete tu pomoć. Morate imate uslove. Morate imate stručnu ekipu i morate imate uslove. Dakle, i dijagnostičke i one druge koje služe. Stankoviću, da, kada ćemo sve ovo imati, o čemu smo pričali? Pa ja se nadam da ćemo, to je 2018. godine, ja se nadam da ćemo imati taj hiruški blok i da ćemo jednostavno kolege sada koje tamo radi, celo ono osoblje, izvredno, vredno i dobro osoblje, napustiti dakle tu zgradu i da se presele i da imaju taj novi sadržaj, da imaju odlične uslove, a i sami naši pacijenti, što se tiče grada Vranja, i pacijenti
celog Pčinskog okruga. Mnogo, mnogo će to bolje da bude tim pacijentima. Znate kako gledamo taj hiruški blok? Kao nešto što ranije, ja se dugo bavim politikom, kao ono nešto ranije kad smo dobili onu branu na prvo nek, tako je, što je nešto pravljeno 10-15 godina, vi to možda i bolje znati. Da, pravite, i pričali su i Polina Žezi i ovo i ono. E, otprilike 15 godine se pravi ovaj hiruški blok i to otprilike gledam kao pandam toj priči i mi to trebamo da imamo, moramo da imamo. Ja se nadam da će naše rukovodstvo, ovaj politički menadžment jednostavno ima sluha i da će jednostavno imati i snage i pameti i mudrosti da građanima grada Vranja i Pčinjskog regiona daju ovako sadržaj koji im stvarno priliči i koji stvarno ljudi treba da imaju. Dakle, to već iduće godine. A ono što sam želela da vas pitam kao hirurga, da završim ovu priču oko hiruškog bloka, kažu da klasična medicina, kažu neki, dobro, se u stvari i uglavnom svodi na hirurgiju. Da tu daje konkretne, jasne... Pa znate šta... Sad možda malo da ne budete da subjektivni, ali kažu, znate vrlo šta, malo nešto... U svo poštovanje prema kolegama postoji, dakle, i ona tako, neka rečica, nadorečica, šala, kažu, hirurgija, medicina, sve ostalo je sudbina. E, baš tako. Da, nije, Suzana, baš tako. Tako kažu neki, ja vas da, pitam, vi ste hirurg, pa kažite šta je. A nije, baš tako, jer vidite, uzmite vi recimo kardiolog, imate takve neke interventne stvari, stem da mu gradite, ne znam, jednu priču, drugu priču, da mu radite na žuštim vodovima tu neku intervenciju, na jednjaku, na debelom crevu, sad i laparoskopija, znate, radi jednostavno klasična hirurgija, više sve polako i polako, dakle, agresivna metoda. Da, agresivna metoda. Vi imate pedijatriju, imate sada ginekologiju, i tako da. Sve čoveku treba. Dakle, malo sam se našalio, dakle, svi segmenti, svi sadržaji u medicini čoveku trebaju. Znate, kad čovek jednom se nađe pred nedumicom, pa ne znate šta je čoveku, vi onda pokupiti 20-30 specijalista, sve pokupite, shvatate, da jednostavno vidite o čemu se radi, koja mu je dijagnoza i tako dalje, i tako dalje. Dakle, u medicini je, Suzana, sve bitno. Dobro, ja sam navela primjer čak i neki medicinski radnici tako pričaju, u medicini je hirurgija, a sve ostalo je homeopatija ili biljni. Ali je, nije. Ali dobro, tako nije, oni govore. Sve je to nauka, medicina je izuzetno ozbiljna disciplina i vrlo je naporna i teška. Da. Ona je fizički i psihički opterećujuća. Da li je ovaj hirurški blok možda vaša životna želja? Kako da ne, to mi je životna želja da jednostavno, pazite, zamislite, to neću i da mislim, mislite da to sada ruinira u onoj travi tamo, da to propadne kao onaj objekat ranije, da u Banji, mislim, to je šteta, stvarno to je šteta što nije bilo ranije razumevanja da se jedan predivan takav sadržaj ne napravi. Ja verujem da će hiruški blok da zaživi i on mora da zaživi. I nećete mi reći šta će biti 17? Pa dobro, trebalo bi nešto da bude, vidjet ćemo, tu ste vi, tu su mediji, ajde, znate kako je, papirologija nekada ume da zakasni. Ali mi se nadamo. Ali se nadamo da će sve da hvala gospodine Stanković, mnogo hvala na ovom razgovoru i na ovom optimizmu kojim ste nas zarazili da ćemo iduće godine imati zdravlje jedna zgrada, jedna bolnica. Hvala zdravlje na gostovanju.